Pozdrav svima, ja sam Hava, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli nazad u moju make-up i YouTube oazu. Današnja tema, znači slušajte, ovo nije klasičan video o čišćenju kuće. Meni ni malo nije jasno zašto ljudi snimaju kad čiste kuću, ali, skontala sam po nekim komentarima koje sam ja dobijala da bukvalno druge ljude to smiruje da gledaju. Okej, poštujem to. Druga stvar, nešto što meni apsolutno na svetu nije jasno. Prolećno čišćenje kuće. Šta znači prolećno čišćenje kuće? Molim vas, recite mi. Mislim, ja to ne radim, niti kontam šta bih ja ovde, mada ja kratko živim u ovom stanu, kontam da neko ko može dugo godina živi, ima potrebu za nekim prolećnim čišćenjem kuće, ali šta znači prolećno čišćenje kuće? Ovaj video sadrži neke proizvode za čišćenje, ali ovo je video o proizvodima, znači nekim revolucionarnim, da nazovemo tako, proizvodima koji olakšavaju život. Znači, bukvalno izum koji jednostavno olakšava život. U pitanju su proizvodi iz DM-a, hvaljem bio DM što postoji, zato što ne samo što kad malo bolje zađete u DM, oni imaju zaista veliki asortiman ne samo drogerijskih, kozmetičkih i make-up proizvoda, nego imaju mnogo stvari za kuću ili mnogo stvari za, ne znam, onog tipa bilo šta, što vi, na primjer, ja ovde možda bijem glavu gde bih to kupila. Na primjer, evo, lupam sad u karantinu, kada ništa živo nije otvoreno, tamo sam našla one gumice za kosu, one male providne gumice za kosu. Ili bilo šta, možete kupiti kese za đubre, možete kupiti neke tamo činije, možete kupiti čak hranu i svašta, znači bukvalno svašta. DM ima neke svoje proizvode koji su ekstremno jeftiniji od proizvoda nekih brendova, na primjer, ne znam, Mr. Proper u odnosu na njihov Dank Meat. U suštini ja, što se tiče proizvoda za čišćenje, ne volim DM, tačnije, ne da ne volim, nego nisu mi podjednako efikasni. Znači, služite me. Ako sad mislite kao proizvodi za čišćenje, znači kao svako može da očisti kuću i to. To mislite verovatno vi koji ne živite trenutno sami ili koji možda ne živite dugo ili živite u nekom, ne znam, ono kao, koji ne živite sami, koji ne čistite sami. Ja kad sam prvi put krenula da viđam te videe o čišćenju na YouTube, ja sam pomislila, znači, ok, mogu i sama da kupim tečnost za prozore ili mogu sama da kupim tečnost za pod, ali onda kada sam počela da kupujem tečnost za podove, shvatila sam da ipak nešto postoji, neka razlika postoji. I jako često screenshotujem kada neko preporučuje nešto za kuću, nešto za čišćenje, zato što mnogi jeftini proizvodi ne funkcionišu tako dobro. Znači, domestos je domestos, na primjer, što se mene tiče za neke stvari, ili, na primjer, tečno za pod, meni Dank Meat i ta DM sredstva ne čiste dobro podove, recimo. Mislim, sada kada sam, ono, kada sam vas uvela u priču, ovdje imam par proizvoda iz DM-a koji su meni, osim što su ekstra povoljni, ekstremno efikasni i mnogo mi olakšavaju, ulepšavaju kako god želite život. Počet ću, znači, od prvog proizvoda, u pitanju je Balain, ovaj sapun, tečni sapun za ruke za kuhinju. Ja ne znam, meni je ovo revolucionarno otkriće. Ovo je sapun koji neutrališe mirise sa vaših ruku. Ja nemam pojma šta se nalazi u ovome, iskreno i ti me zanima, ali ovo neutrališe miris hrane ili ne znam nija čega sa vaših ruku. Znači, bukvalno sapun sadrži limun, limetu i nanu. Da, nanu. I dobro, naravno, znate onu foru kao kad jedete u restoranu ribu i onda kao ako limunom obrišete ruke, neutralisat ćete miris ribe. Kontam da su oni to samo formulisali u tečni sapun, ali je li formulisao neko drugi? Nije, prema tome. Znači, ovaj proizvod je otkriće, jako je povoljan, košta možda 1,5 euro, čini mi se. Kod nas je tako malo veća cena, računite to, carina, PDV i slično. Drugi proizvod koji imam, u pitanju su razni njihovi osveživači. Znači, ovaj konkretno je za auto, cipelarnik ili ormar, ja ga držim u ormaru. E sad znam kao nije dobro imati toliko hemije u kući, ako imate decu nije dobro imati toliko hemije, znam kao, ok, znam, ali prosto
ja volim da miriše i onda jednostavno, ako imate na primjer ormar koji je možda malo stariji, ili ja na primjer konkretno moram u ormaru da držim i kaput i jakno, zato što taj neki manjak prostora još uvek je u stanu, i recimo ovo mi neutrališe možda neku potencijalnu vlagu ili šta god iz ne znam nija čega. Takođe imam i ovaj proizvod, ovo su jastučići koji u sebi imaju, pretpostavljam, one kuglice. Ja ću vam dole ostaviti linkove, a ovdje ću vam ostavljati fotografije da vidite kako to izgleda u pakovanju, jer meni je, na primjer, jako bilo teško da nađem ove proizvode. Isto ovo postoji i za kantu za smeće, trenutno mi je u kanti za smeće. Ovo miriše kao neka baby vlažna maramica. Prilično je ono kao, kako mirišite, kao, pa nisam tako zamišljala, ali jako dobro neutrališe i ostavlja ovaj blag miris, i mnogo je bolje da vam garderoba ili ormar miriše ovako blago neutralno, da tako kažem, nego da, ne znam, ima vlage ili bilo čega u ormarima. Ovo isto, ovo dolazi u kutiji sa 4 jastučića i 8 nedelja, čini mi se, je kao trajanje. Ja stavim 2, a ovo isto ovakvo, znači ovako izgleda, dolazi u kartonu. Isto ovo, imate isti ovaj oblik, samo je žuto naranđasto sa mirisom limuna i naranđe za kantu za otpatke. Znači, jednostavno, miris za kantu za otpatke. Meni je to ekstra. Mi ovdje nismo da osuđujemo, ok, ovaj safe place, ne znam na koliko izbacujete đubre. Ako ne izbacujete đubre svakog dana, to je apsolutno vaša odluka. U tom slučaju, još bolje stavite nešto da miriše, da neutrališe neprijatne mirise iz kante za otpatke. 1 euro koštaju ovi. Pored toga imate, ja to nisam kupila jer mi ne treba, imate osveživač za frižider i osveživač za usisivač. Znači, fotke će vam biti ovde. Taj osveživač za usisivač, osveživač za usisivač, ima, čini mi se, 8 štapića u sebi koje možete da stavite. Sad, meni to trenutno ne treba, ali sećam se da smo kod kuće imali usisivač koji je imao onako, kako usisivača nekad izduvavaju, ono, znate, desi se da ima neprijatan miris, znači neutralizator neprijatnog mirisa za usisivač. Znači, neko je definitivno prešao igricu domaćinstva. Isto tako, ne znam da li imate, postoje ljudi, ja lično poznajem ljude koji imaju frižider sa neprijatnim mirisom, tačno je, ne znam, ako ostavite otvorenu hranu unutra, otvorenu salatu ili neki, ne znam, iseckan luk ili nešto slično, krastavac, vremenom frižideri dobijaju onaj neko neprijatan miris na salamu, recimo na suhomesnate proizvode. Imate isto osveživač za frižider koji je sa mirisom, čini mi se, isto limuna. Meni limun baš nije kao najomiljeniji miris u bilo čemu, posebno što ti osveživači sa mirisom limona, oni su baš onako veštački, izveštačen miris. Naprimjer, ovo za kantu za smeće, mi se desilo da mi je malo iscurelo i miris je bio baš ono otužan onako, ali okej, okay, ipak je okej. Okay. Tako da kažem, većina je sa mirisom limuna, jer pretpostavljam da limun najviše i neutrališe te neke stvari, ali uglavnom top je stvar. Ovo je proleće neki miris, miriš onako baš sveže, lepo sveže miriše. Potpuno je okej, okay. Znači napunjeno ovim nekim uljem, pa pazite da to ne probušite, jer ja sam, jel te, probušila jedno. Sljedeća stvar, ovo sada postoji u čvrstom stanju, znači u sapunu, što je još bolje rješenje. Sljedeći put ću definitivno da kupim u tom čvrstom sapunu, manje smeća, manje opadaka i sve to, znate, čuvamo životnu sredinu, sve je na nama, budućnost je isključivo na nama. Ovo je njihovo sredstvo za fleke. Ja pretpostavljam da veći deo vas zna za ove stvari, možda znate i za sve stvari. Nije retko da neko i deli i na storijima i da pričaju o tome influenceri, youtuberi, generalno pričaju dosta svim ovim proizvodima, ali prosto znajući koliko je meni značilo da screenshotujem neke proizvode i da ih kupujem i slično, bukvalno želela sam, imam i ja video gde pokazujem neke od proizvoda koji su jednostavno meni jako pomogli da ubrzam neke procese u kući koji bi mi oduzimali puno vremena. Ovo sredstvo ima na vrhu jedan zanimljiv koncept. Ima kao četkicu od silikona. Pomoću nje možete da istrljate mesto gde imate fleku. Naprimjer, ja često imam fleke, dosta se šminkam u kućnoj garderobi ili u pidžami se šminkam, pijem fleku od pudera. Ovo skida veći deo, dobar deo, znači 95% fleka i mrlja skida. Vi možete ovo i da razmutite u vodi, piše 25 ml, se razmuti u 5 litara mlake vode, čini mi se, kao za ručno pranje, ali ja ovo stavim direktno na
garderobu, samo je bitno, nemojte zaboravite da ste stavili. Znači, ako stavite, stavite ispred sebe, nemojte duže od 5 minuta da, jer pretpostavljam, nije mi se desilo, je pretpostavljam da može da iz beli materijal, tekstil, šta god. Tako da ja stavim direktno na fleku pre pranja i zatim stvar ubacim u mašinu sa ostalim stvarima i na taj način bukvalno istretiram fleku i rešava 95% fleka. Jako je povoljno, znači bukvalno DM nije ni sramota da svoj proizvod stavi pored nekog drugog proizvoda, nekog proizvođača koji prodaje i da ga stavi 60% jeftinije. Znači, svaka im čast na tome, jer većinu stvari uvek uzmem da probam njihovih. Kažem, na primjer, sredstva za čišćenje nisu toliko efikasna, ali ove stvari su apsolutno top. Još jedna stvar za veš, u pitanju su ovi njihovi papirići za skupljanje farbe. E sad, ovi papirići u suštini služe da vi ne morate ne sortirate ovu garderobu po, znači piše bez sortiranja. Znači možete da stavite u mašinu da operete odjednom i šaren veš i svetao i taman i onda ubacite ovo i onda smanjite potrošnju energije i čega god i u suštini možete da, znači da ne perete dve mašine nego perete jednu mašinu. Ali, u suštini, ovo radi jako dobar posao zato što čuva, znači da ne pređe ta boja, jer današnja garderoba, znate sami koliko je obojena, da vam ne pričam ja o tome. Razlog je u tome što, na primjer, ne znam sad, ja šaren veš perem tamno sa tamnim, svetlo sa svetlim, znači crno, teget, sivo ide u jednu mašinu, a tirkizno, belo koje ne sme da se iskuvava, koje ima neke šare, bež, znači pakao iskuvavanja, bež stvari da izgube boju ili ne znam, svetlo, sivo ili šta god, to perem u drugoj mašini kao isto je šareno pranje. Ali znate ono kako uvek postoji, na primjer, crvena ili žuta stvar i vi ne znate gde da je stavite. Da li je svetla, da li ide sa tamnim, ako ode sa tamnim, preći će i boja. Kapirate u kom pravcu idem s pričom? Kapirate? Tu ja koristim ovo. Znači, uglavnom, za svako šareno pranje koristim ove papiriće. Imate 24 papirića, traju sasvim pristojno, maramica ovih tačnije, kako god. To je isto njima i green i čuva životnu sredinu i svašta nešto. Uglavnom, ove maramice uvek izađu iz mašine sive ili plave ili nešto uvek postoji što pušta boju. Tako da mislim da stvarno čuvaju garderobu. Ja ludim od toga zato što gomila garderobe mi je ranije, davno pre 10 godina bila upropašćena iz tog razloga lošeg sortiranja ili nepodobne temperature. Posebno kad je neka stvar nije čista bela, ali je stavi mama da je iskuva i onda ta stvar postane siva i ostane upropašćena za sva vremena. Sljedeća stvar su ove maramice, ali ove maramice. Znači, nema potrebe ići nigde bez ovih maramica. Osim što su za higijenu, mnogo su praktične zato što mogu da stanu svuda. Znači, pakovanje maramica nekad ne može da stanu u neku malu torbu. Ovo može da stane čak i ako nosite sa sobom samo novčanik. Unutra je jedna maramica, znači puna je alkohola, dezinfikuje bukvalno sve što vam treba. Možete prebrišiti sa njom, ne znam, i naočare, i novčanik, i ruke, i sto ako sedete negde, jedete, bukvalno, apsolutno sve, sedište u gradskom prevozu, nemam pojma. Znači, ovo isto možete da kupite u kutiji, isto je njihovo, prepovoljno je, za razliku od drugih proizvođača, ne znam koliko dolazi, možda 15 ili 20 maramica, ja svuda imam te maramice, znači u svakoj torbi imam po jednu ili dve, može da stane u džep i na taj način uvek imate kod sebe dezinfekciju. Znači odmah kad kupite samo ih sortirajte svuda, završili ste posao. Poslednja stvar su njihove maramice za održavanje kuće i površina. Znam da verovatno znate, ovo su one klasične za dezinfekciju i brisanje, ovo su antistatik za drvene površine. Ludim od prašenja na drvenim površinama, znači bukvalno ako išta smanji 1, 2, 5% skupljene prašine na drvenim površinama, ja ću ga kupovati do kraja života, bukvalno. Ovdje ih ima 50, ovdje ih ima 24, ali ovo je više kao za brisanje prašine, znači ne koristi se baš svakodnevno, dok ove mogu da prebrišu bukvalno bilo šta, sto, sudoperu, gdje god imate fleku pod, dok su efikasne. Kafu ste prosto, možete obrišiti sa njima, sve, znači sve mogu da brišu, mislim, moj muž briše i šta treba i šta ne treba sa njima, one su mu kao, samo to izvuče. Ove su sa narom, ima obične, nar, ne znam, naranđa, nisam sigurna, možda ima još neke i isto su, 1,25 evra su, da, evro i 25 centi su, a ove su evro 45 centi, koliko ja znam, ali uglavnom, kažem vam, kod nas su cene uvek malo više.
Tako da, da, ovo su neki proizvodi koji definitivno, definitivno olakšavaju život. Mislim, sigurno za sve to postoji i neka zamena. Možete vi da obrišete prašinu i krpom, možete vi da skinete fleku možda i sodom, mada iskreno ja nisam uspevala da uvek skinem fleke sodom. Da izbledim fleku i mrlju, da, ali da skinem potpuno, retko. Ali, opet kažem, vrlo je jednostavno ući i kupiti po jako povoljnoj ceni tako neke proizvode koji stvarno, stvarno mogu da vam uproste posao. Pa ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da mi je bio zabavan. Ako vam se dopao, obavezno ga lajkujte, obavezno se subscribeite na moj kanal ako vam se dopada sadržaj koji snimam i pišite mi dole u komentarima preporuke za proizvode slične namene i ovog tipa. Ja nisam htjela da bude previše obiman video kako bih mogla da napravim i drugi eventualno kroz neko vreme. Tako da, vidimo se u nekom od sljedećih videa, obavezno se hidrirajte i nosite maske. Ćao!